KS Srbije nema. KS Srbije neće, ali ćemo nadoknaditi sa dobrim utakmicama i prijateljskim, VIB-om i... Ja mislim da oni neće izgubiti. Ja mislim da neće izgubiti. A vi sad, mislim, takva je situacija, meni je žao. Stvarno, ne bi se mi ali ne možete neku soluciju, ja sad nisam u tom košarkaškom odredu, da vi napravite neki dopis Košarkaškog saveza Jugoslavije, kao Srbije, tako. Napravite dopis da ćemo mi normalno roditelji svi potpisati. Da li on se odriče sve te dece i sve dece... Odriče se. Ali da da pismeno svima... Da li smo im napisali? Da je svestan šta ga sve čeka i da li on tako lako baca tu svoju decu? Baca, da on da to napismeno svakom roditelju... Dao je napismeno. Hoćete da vam pročitam? Mi smo se obratili predsjedništvo Upravnog odboru Košarkaškog saveza Srbije. Nismo mi jučer odluku nismo doneli mi na predsjedništvu. Imamo dokumentaciju sve. Znači, naprave takvu situaciju da svim klubovima koji imaju problem sa salama popuste, nama ne popuste. Znate kakva je priča? Znači, mi kada se takmičimo u prvoj srpskoj, mi smo finansijski na nekom limitu. I oni traže sale da igramo u drugoj sali. Mi to nema šanse da pokrijemo. Kad smo mi stupili sa prvim timom, oni nama kažu, ako hoće vaši juniori i vaši kadeti da se takmiče, morate da platite istu kotizaciju, morate da platite još 1900 ili 1000 eura kaznu što ste istupili iz teme. Što naravno mi toga nemamo. To je pojma. Zbog toga mi ne možemo da nastavimo dalje da se takmičemo. Mislim, jasno da je Košarkaški savez nema takmičenja. Ja sam pričao o nastavku u aprilu, jer ćemo mi u aprilu učestvovati u seniorskoj, ono koje zovu Beton ligi, sa igračima koji ostanu kod nas praviti drugi tim koji će ići dalje. Ići prvu srpsku, drugu srpsku, kao što smo išli. Ali sada sa pokrićem Vojvodina. Razumete? E sad, vakum je 5 meseca. Za tih 5 meseca ja mislim da neće ništa izgubiti. Da će imati dobro takmičenje u Vivi jer imamo dobre timove koje se takmiče. Da ćemo imati sad, u pregovori smo sa nekim klubovima koji se takmiče u Balkanskoj juniorskoj ligi, da ćemo verovatno učestvovati u njih, čekamo da vidimo uslove i da ćemo ići na turneje, Rumunija, Makedonija, Bosna, neće oni izgubiti. Mislite da će 10 utakmicu KS Srbije od njih napraviti bolje igrače? Ne. Od nas će napraviti bolje igrače. Mi ćemo ih napraviti. Da tih 10 utakmica nećemo bolje igrače. To, opet ja kažem, da naše opredeljenje da radimo s njima, da njima stvorimo najbolje uslove za rad i razvoj. Garantujemo da će tako biti. Znači, ne odustajemo mi od toga. Jedino mi moramo premostiti ovaj problem koji je za nas veliki. I dalje mi imamo ozbiljnih pritisaka. Ozbiljnih. Hoćemo da se borimo malo drugačiji način, jer sad ići u sistemu glavu kroz zid vidjeli smo da ne možemo. Ali su ozbiljni problemi i zato smo se odlučili na nešto tako. Zato sam ja rekao, tražimo razumevanje, tražimo strpljenje i tražimo poverenje. Ja neću ništa više od ovoga reći, ni manje, ni više. Od vas zavisi i do sada svi koji su učestvovali u našem klubom gradu, ja se zahvaljujem na poverenje i svega što ste imali. U veoma teškoj situaciji je klub, ali naša familija i mi smo borci, nećemo. Mislim da ćemo na kraju pobediti. E sad, možda smo jednu bitku izgubili ovako, malo smo bili naivni da je sistem pošten, ali nije. Eto, o tome se radi. Izvolite.